Lep je dan, pa eto možete da se prošetate do Hajdukveljkove ulice i tamo do Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i da danas date krv. Mi svakodnevno apelujemo na vas da budete humani i da date krv jer ćete na taj način pomoći nekome. U Zavodu je naša Milana Kadrić. Milana, reci nam kojih krvnih grupa nedostaje? Pa da jutro sam rekla da su to bile nulta pozitivna i negativna, ali evo sada smo dobili informaciju da nedostaje svih krvnih grupa. Svakako detaljnije ću razgovarati sa Zoricom Bjelić. Dobar dan. Dobar dan, veliki pozdrav za vas i naravno za sve vaše gledalce. Zorice, evo kada govorimo, rekli ste mi da nedostaju sve krvne grupe. Dakle, kakva je situacija i da li je ova pandemija najveći uzročnik tom nedostatku? Sigurno da jeste. U Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine trenutno su smanjene zalihe svih krvnih grupa i sigurno je tome doprinela ova pandemija ili strah kod ljudi od okupljanja, organizovanja. Znači, akcija, naravno moram da kažem da su dobrovoljni davaoci dobrodošli na svaku našu akciju, takođe da su preduzete sve mere kako se virus korona ne bi raširio na akcijama davanja krvi. Svaki naš davalac dobija masku od nas ukoliko je nema. Meri se svakom našem dobrovoljnom davalcu temperatura i naravno sve one mere predostrožnosti koje su inače aktuelne kada je selekcija i izbor davalaca u pitanju. Ali bih pozvala takođe sve sugrađane, sve ljude dobre volje da nam pomognu da se zdravstveni sistem nesmetano odvija. Znači da imamo dovoljno krvi kako nijedan pacijent ne bi ostao bez operativnog programa i kako bismo odgovorili na sve potrebe za sve onkološke pacijenta, a takođe za neke nepredviđene situacije koje nažalost imamo često. Zorice, transfuziju mobili su širom Vojvodine. Gde su danas, a gde do kraja ove radne sedmice? Naše mobilne ekipe su na terenima sada u Senti, u Tovariševu, u Obrovcu, u Vodama Vojvodine. Sutra će naša mobilna ekipa raditi u Pančevu, radit će u Izvršnom veću, radit će u Skupštini grada. Tamo očekujemo zaista solidan odziv, bar 40 do 50 ljudi da će biti na svakoj akciji. U četvrtak smo u Zrenjaninu, u Odžacima očekujemo 110 davalaca. U petak smo u Somboru, Karavukovu, Srpskom Miletiću, Krajišniku, Sutjeski. Imamo mobilne ekipe svakoga dana, bar po tri, tako da svi oni koji žele mogu da daju krv. Takođe, da najavim i subotu će biti radna za našu mobilnu ekipu. Radit ćemo u Pazovi i tamo očekujemo isto 40 do 50 dobrovoljnih davalaca krvi. Kada je Zavod za transfuziju krvi Vojvodine ovde u Novom Sadu, u pitanju od kada do kada, koja su radna vremena, kada mogu da dođu stanovnici Novog Sada da daju krv? Svaki radni dan od 7 do 14 časova, a ako ne stignu u tom periodu, obzirom da rade, mogu doći utorkom od 7 do 18 časova i svaku prvu subotu u mesecu od 8 do 12 časova. Imaju dovoljno mogućnosti, zaista poziv i apel svim ljudima humanim, svim ljudima dobre volje koji žele da nam pomognu da u ovom momentu zalihe krvi stabilizujemo. Negde učenici srednjih škola i studenti su bili redovni davaoci krvi. Kakva je situacija sada sa njima s obzirom na to da većina njih sluša kombinovanu nastavu? Ili kombinovano ili online, obzirom da su maturanti uglavnom prebačeni na online nastavu, a oni su nam bili zapravo baza i izvor novih davalaca. Na našu veliku žalost mi uopšte nismo imali tokom ove cele godine veliki odziv maturanata kao što smo to inače imali. Imali smo nedavno akciju davanja krvi u srednjoj školi u Sremskoj Mitrovici, gde se Crveni krst Sremske Mitrovice zaista potrudio da u sve poteškoće organizuje predavanje za maturante i tu se odazvao veliki broj maturanata, pa nam je to na neki način i pomoglo da se stabilizuju zalihe. Zaista je sada teško doći do maturanata, jer su pretrpani možda svojim redovnim aktivnostima i programom slušajući online nastavu, ali i njima poziv takođe da nam se pridruže. Naravno, studenti su nam uvek bili dragoceni, obzirom da je to neki početak kada se oni uključuju u porodicu dobrovoljnih davalaca krvi, pa onda nastave da daju krv. Nadamo se da će se i oni u ovom periodu odazvati. Zapravo su naše zalihe krvi upravo zbog toga i smanjene negde u sve ove javne zdravstvene mere kada se ljudi plaše da se okupljaju i najveći razlog je zapravo i taj što organizacije i kolektivi i firme prepoznaju to kao okupljanje. Zapravo to ne sme da bude na taj način objašnjeno, nego da je to samo preduslov, da je svaka naša organizovana akcija preduslov da zdravstveni sistem nesmetano funkcioniše.
tako poziv svima da se uključe i da nas pozovu da se organizuju i redovne i vanredne akcije. Znači, Zorice, nadamo se da ćete uskoro biti i na Radio Televiziji Vojvodine. Nadamo se. Hvala lepo na ovim informacijama. Dakle, eto, danas od 7 do 18 časova ovde u Hajduk Veljkovoj ulici možete doći i dati krv, naravno, ukoliko ste zdravi, u sve epidemiološke mere, čuli ste i gde su akcije kada je Vojvodina u pitanju. Svakog detalja možete pogledati na sajtu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Pa eto, budite humani, kao što sam jutros i rekla, i zbog našeg zdravlja je dobro da damo krv, ali svakako ovo je sjajan način da pomognemo i drugima. Toliko od dežurne ekipe iz Novog Sada. Želim vam lep ostatak dana, bit će ovo jedan lep dan za šetnju i eto da dođete, da došetete i da date krv. Baš tako smo i mi pozvali naše gledaoce. Hvala najlepše našoj Milani. Daj krv, pokloni život. To je slogan Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Tako je.